A. Gde je ova gospođa? Idemo dalje. Najpoznatija kuma. Gde si, mačko? Kuma internacionale, kako kaže. Ove sezone ulazi opremljena sa 4 maskare, 8 karmina i rumenilom. Rešetaće sve od samog početka, a budućim učesnicima izjavila sućut, jer kako kaže Milena Kačavenda iz Coming Back, gledamo njen profil. Ja sam Milena Kačavenda, alias Kuma Nacional. Top mi je to kuma, tako mi se i prepoznaju, više me niko i ne zove Milena. Pa došla sam na popravni. Pa onaj završetak mi nije bio onakav kako sam zamišljala i želela, pa rešila sam malo da se razračunam s ukućenjem. Pa za nove ću biti specijalista, za ove stare doktor Etker. Starima samo da dopunim ono što im nisam rekla u sedmici. Nemo ti mu zauzeti. Pa mislim da sam zaslužila jedan popravni, da uopšte nisam bila loša obzirom da sam ušla prvi put. Nisu ovo neke godine za sklapanje prijateljstva, ali nije nemoguće. Verujem da će sezona biti ultra zabavna. Učesnicima bih rekla da primim moje saučešće, jer će kuma ući.